Kada se stvari ne nazovu pravim imenom, desi se sledeće. Dođeš u Plav, malo mesto na severoistoku Crne Gore, ni manje ni više nego na regatu. Malo da se opustiš, uživaš na vodi, u prirodi, družiš se sa ljudima, a onda shvatiš da tu ima još nešto, čak važnije od regate. I zove se ekstremni rafting. Ja idem prvi put, prvi put mi je da idem na ovakav spust i ovako ekstremni rafting. I nije ti sve jedno. Nije mi sve jedno, nije ni ovim ljudima okolo, vidim polako da zabrinutosti na njihovim licima, nije to baš sad. Čak u momentu i ti si rekao da ne možeš da garantuješ ništa, ali da idemo prosto što je što je. Tako da ćemo mi da vidimo šta nas sve čeka, ali ajde da se koncentrišemo to što je lepo, to su ti predeli koje ćemo videti. Da, bukovi koje Lim posjeduje, znači Lim je... da kažem, svaka ova etapa koju mi prolazimo, znači ima neke svoje čare. Sad krećemo sa mirne vode sa jezera, nakon nekih 500 metara ulazimo u prvi. Ispod mosta, znači odatle se računa da je izvor Lima, ulazimo u Lim, posle nekih kilometar, bukvalno opet ravničarske reke, samo na jednom upadaš u centrifugu. Ako mogu tako da kažem, znači nekih kilometar, kilometar i po, znači samo ideš iz buka u buk. Prva limska regata održana je 2000. godine, što znači da smo mi sada na 20. mali jubilej. Većina nas čula je za Drinsku ili za onu koja se održava na Tari, Dunavsku, za Veseli spust i Ljubovilsku. Limska je tako ostala nepravedno sakrivena, a najduža je, najteža, a kažu i najlepša regata u regionu. Lim je dug 220 km, protiče kroz tri zemlje, Crnu Goru, Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. Ovaj spust kreće iz Splava u Crnoj Gori, a završava se kod nas, u Prijepolju. Veslaćemo 134 km, predviđeno je da to uradimo za tri dana. Ovo je čamac, ja mislim, koji je najviše puta sišao niz Lim. Ovo? Da, 2008. godine smo ga uzeli, to je domaći proizvod iz Srbije, što su nekad bili oni dečejci, takozvani vojni čamci, koji su imali taj neki rok trajanja od 25 godina, posle 25 godina su ga je vojska prodavala, neki nisu nikad vodu ni videli, svi ti čamci su sad na Bajno-Baštanskoj regati, na Ibarskoj regati, na svim druženjima na vodi i dan danas, što se kaže, materijal im nije loš. Simo, evo treba da počne, to jest da krene regata, ali mnogi su se javili, rekli da neće doći. Pa znajući da je jubilarna 20. regata, kad smo izbacili, što se kaže, informaciju na Fejsu, svi oni koji su nekad dolazili na Lim, svi su odmah rekli računaj, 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 ali kako je vreme odmicalo, kako se sve više i više oblaka i kiše je pojavljivalo, samo su počele da pljušte otkaz. Ja sam računao ove godine da ćemo opet imati jednu finu posjećenost između 25 i 30 čamaca. Rekord koji držimo je bio 2004. godine sa 38 čamaca. Ali tada nas je dočekao izuzetno visok vodostaj Lima, pogotovo na delu Tifranu. I od 38 čamaca, ja mislim da se 32 čamca na malom Tifranu prevrnulo. Simo Simović je jedan od osnivača Limske regate. Dobro je što ću sa njim biti u čamcu, loše je to što je vodostaj izuzetno visok, pa je i rizik, baš kao i vodostaj. Znači, 134 km mi treba da pređemo u naredna tri dana. S Božijom pomoći. Ako budemo krivudali, ako ne budemo išli pravim tokom, bit će i koji kilometar više. Tri dana imamo, pa sad. Šta stignemo, stignemo. Pa. Samo da ne budemo... Samo da plivajući ne bude. Tako je. A za ovako... Prvi put mi je sad... Odmah je plivajući. Jesam dobar? Odmah. Nema, za naslovnice. Za naslovnice. Sada ću još čizme da. Čizme 42, 43. Da. Joj, šta ja sve radim u životu. Dobro. E sad, ništa. Prsluče. Ovo da smo da polako, ako si obučen, da idem da otvaram regatu. Pa idem sam obučen, još mi kaciga fali, ja sam spreman, našao sam šlem što tebi.
koji? Da, i slem. 36. Ono ovako, ko pilota. Ne, 36, ovo mi je 36. Evo može. Ajde, otvaraj regatu pa da krećemo. Spreman sam. Da, ja sam sad već, ja jedno čekam da krenem sad. Znači 134 km sad treba pređemo. Bukovi, svi se plaše. I mnogi su odustali kao što smo čuli. Znači što je voda, voda ste vrlo visok. Meni je ovo prvi rafting u životu. Biće zanimljiva priča, ali uz rafting pogledat ćemo i tri polimska mesta. Koja su to mesta i kakve vas to priče očekuju? Ostanite sa nama, vidjet ćete sve. Samo polako. Jedno po jedno. Jedno po jedno. Kao što smo pomenuli, Lim protiče kroz Crnu Goru, Srbiju i Bosnu i Hercegovinu, pa će i priča biti iz sve tri zemlje. Prva je iz Plava. To je mesto koje se nalazi u podnožju Prokletije, sa kojih se, kao što vidimo, sneg još nije otopio. Prema poslednjim podacima, u Plavu je živelo 3600 stanovnika. Davno je rađen popis, još 2003. a od tada se mnogo toga promenilo. Recimo da je ovo mesto poznato po tome što se mnogo stanovnika preselilo u Ameriku. Spuštene roletne i zatvorene žaluzine na prozorima govore nam da još plavski Amerikanci nisu došli na odmor. Jedan koji nije otišao napravio je drugu botaničku baštu u Crnoj Gori. To je Milutin Mišo Praščević. Evo ovde, na primjer jedan gavez. Sinfitum officinalis. Gavis koja je izvredna. Ja ga znam kao gel za kad se čovjek povredi. Da, tačno, tačno je. Ovo je ta biljna vrsta, veoma je ljekovita. Upotrebljava se za tretiranje posle preloma na bolna mjesta, ali treba znati da... To može ovim splavarima biti potrebno posle. Može vidite kako. Može da, s obzirom da se često dešavaju neke nesreće i znači treba da je koža u redu, ne smije da je iritirana nikako da bi se sa njime tretirala, došlo bi do velikih pozljeda. Koža mora da bude... Je, ona mora da bude u redu. Mišo je bio nastavnik biologije i hemije. Kada je otišao u penziju, počeo je da sakuplja biljke i da pravi svoju botaničku baštu. Sada ima blizu 400 biljaka i trebalo mu je bezmalo 25 godina da bi sve ovo izgledalo ovako. Ovo drvo ovde predstavlja oblik atomske eksplozije, znači atomske pečurke. 6. avgusta 1945. godine Amerikanci su na Japan bacili na Hirošimu atomsku bombu koja imala, kao što znače, više dejstava, toplotno, svjetlosno, mehaničko, radioaktivno, koje je najduže trajalo. I ta bomba je uništila sve živo u okolini od nekoliko i nekoliko desetina kilometara. Prva biljna vrsta, prvo živo stvore koje se javilo iz pepela atomske bombe, bila je ova ovde biljna vrsta koja se naziva ginkgo biloba. Ona je jednostavno kazala čovjeku, ne možeš me uništiti jer život je u meni, a ne u tebi. Ako ne budemo slušali sin, vraćamo se kod Miša po gavez i ostale lekovite trave. Regata samo što nije krenula. Svu opremu koju imate na sebi, po pravilima znači, ono što je osnovno, to je kaciga i pojas. Mi smo zbog hladne vode i zbog svega dobili neoprenska odela i sve to povećava našu plovnost. Znači, nema potrebe da se plašite u slučaju da ispadnete. Probajte da sačuvate prisebnost, ako ispadate, malo je čupavo što se kaže, ako odete ispod čamca. Znači, probajte, samo se opustite, probajte da legnete na leđa, da pustite noge naprijed. Posle svakog buka ne ilazi tišak, tu možete znači da izađete. Mi ćemo se parkirati ili da vas sačekamo ili ćete vi nas čekati da naiđe. Sada čamce u ruke i u Plavsko jezero. Dobro je što krećemo iz mirne vode, malo da se uhodamo. Osim Sime koji je skiper, sa mnom u čamcu su dve devojke, Ivana i Dragana, i četiri momka, Zoran, Aleksandar, Predrag i Nebojša. Sa Plavskog jezera krenulo je samo 10 čamaca. Mnogi su odustali, uskoro ćemo saznati zašto. I kao što je Sima rekao, posle nekih 500 metara ulazimo u Lim i počinju bukovi. Najopasniji buk nastao je posle velikih poplava 2012. godine kada je voda pomerila stenu. Od silnog adrenalina čuo sam da se taj buk zove koljeno stopa. A tek nekoliko dana kasnije shvatio sam da je to koljina stopa. Da ne bude zabune, jer sam ga često pogrešno nazivao.
Prvi čamac je prošao. Gledaj sad šta se radi, Bačko! Bačko! Gledaj sad šta se radi sa čantom. Evo, a to ti je to? Majte. Da nisu prerano počeli da se raduju, možda bi i oni prošli. Ovako sledi kupanje u hladnom Limu. Ljudi koji poznaju Lim došli su do koljine stope u ne tako malom broju da navijaju. Znali su gde će biti uzbudljivo i njihovi komentari mnogo govore. I ovi su prevrti. A? I ovi će se prevrti. I ovi, ja mislim se. Ovi su, oni se vesele. E, trebali su da idu desno. I sada čamci počinju da se prevrću jedan za drugi. To je vrlo opasno jer su stene svuda okolo i nije moguće brzo spasti toliki broj ljudi u vodi. Sledeći koji ide na buk je naš čamac. Jedna kamera je na mojoj kacigi, tako da ćemo sada svi gledati šta se događa. Šok od hladne vode brzo je prošao jer nas je matica nosila ka stubu koji je tu ostao od starog mosta. Dragana se zakačila za stup i čeka pomoć. Hajde na stenu! Nemoj! E, stali ste ljudi. Stali ste, idemo nazad. Nazad. Ajmo, kupi. Možeš da kupiš. Zadaj veslo, možeš. Ajmo svi, svi napred, napred, svi! Drži je, ajmo napred, napred! E, buć je gore, samo je drži, ej! Drži je, veda, ajmo napred! Ajmo napred! Imamo jedno! Možeš. Na istom mestu sada je druga devojka, ali ona je uplašena i to u ovakvim situacijama nije dobro. Polako, polako! Vidimo koliko snažno udara voda u stub i pitanje je šta bi bilo da je neko u njega direktno udario. Neće moći. Daj kanap ovdje jedan. Ne, ne, kanap, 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 kanap. Polako, polako! Otvoraj, daj! Polako, ode, ode! A to šta? Drži se! Drži se! Ej! Jebote! Drži bre, devojku, jebote, ode, ide, ode! Sada izlazimo i tražimo ostale. Neki su uspjeli da se zakače za grane, pa im treba pomoć da izađu. Na jednom mestu vidimo da je neko povređen, nema kacigu, izgleda da je ovaj momak dobio udarac u glavu.
Dok ne stigne hitna pomoć, iskusni rafteri pomažu. Od 10 čamaca, 7 se prevrnulo na koljinoj stopi. E, sada znamo čega su se uplašili oni koji su odustali od regate. Ali rafting je sve to. I prevrtanje, i snalaženje, i adrenalin, i strah. Samo da su svi učesnici na broju i da niko nije teže povređen. Ovo može da bude jedan od onih momenata koji se prepričavaju barem do sledećeg godine. Umesto da sam u studiju, toplom, ovako u ovoj nekoj sličnoj fotelji da vodim neku emisiju, ja sam izabrao da dođem ovde na regatu, na Lim. Posle 6 km smo se prevrnuli, za malo smo udarili u stenu, jedva smo izašli iz vode, ali dobro, nastavljamo dalje i uvek bih izabrao ovu drugu opciju, evo, hvatamo ljude. Dobro. Prestaj, bre! Prestaj, pusti kanal! Prestaj! Prestaj, bre! Aj, vi ukrati! Kada smo prikupili opremu i videli da je cijela naša posada na broju, krenuli smo dalje. U tom trenutku ne znamo da spasioci kače užad kako bismo mogli da izađemo. Takođe ne znamo ni zašto tu treba da izađemo. Mnogi se ljute zbog toga što je kanap između dve obale, jer iako treba da nam pomogne, isto tako lako može da nas povredi. Pristajemo nekako uz obalu, moja posada je na broju, ali Dragana se posle prevrtanja našla u najtežoj i najopasnijoj situaciji. Buk kolenoga zove, tako? Pustimo, koljeno. Jedino smo tebe izgubili. Gde si bila 45 minuta ili sat vremena? Išla sam na žurku. Rodila se nova ljubav. Dobro, ajde sad šalu na stranu, kako je to bilo? Ti si, mi smo nekako uspili se... Bilo je vrlo zanimljivo, ušla sam u mašinu za pranje veša na program centrifuge. Tako bilo. Čekaj, ispod prvo vode je bilo, znači čamac se sve poklopio. Prvo su ovde negde prisutni sa viškom kilograma, prevrnuli sve nas. Na tebe mislim. Da, ja sam. A onda smo upali u vodu i upala sam u maticu i samo sam shvatila u jednom momentu kako me vrti ovako voda i da ne mogu ni levo ni desno. Dobro. Gde momak sa desne strane rekao, čekaj, stani tu, pošto je stena bila iza, da mi paci kanap da me izvuče. Ja kako sam se okrenula, se naslonim za stenu. Ne, on nije ni stigao da baci kanap, nego kako sam se okrenula da se naslonim na stenu, tako me voda povukla i ja sam otišao potpuno u drugom smeru. I onda je naišao jedan čamac i nije uspeo. Prije nego što je naišao taj čamac, videla sam Aleksandru koja je panična, raširena i koči noći. Hvate! Dobro, mislim, sad to sve izgleda smešno, ali u tom trenutku stvarno nije bilo. U trenutku nije bilo, uopšte, da. Evo ovde, i momci su tu, ajde, jel bilo? Već si pozdravila sa mnom, ona je prošla i ne rekao, čao! Evo, neki su i žene dozivali. Bilo je Bojana, tako da. Bilo je opraštaj. Svega je bilo, da. Nije najno uopšte. A zašto smo ovde pristali? Saznajemo koji trenutak kasnije od pripadnika službe za spasavanje. Kažu nam da nema dvojice mladića iz jednog čamca. Tada prestaje smeh jer situacija je i više nego ozbiljna. Čekamo vest i nadamo se da su dobro, ali opet nije moguće da ih nismo videli. Pretraživali smo ceo teren gde su se čamci prevrtali barem sat vremena. Na svu sreću, mladići su viđeni kako stopiraju prema Andrijevici. Nekako su se popeli uz brdo i verovatno im više nije padalo na pamet da nastave regatu. Jedino što nikome nisu javili da odlaze, ali dobro. Mi sada idemo do Berana. Tamo treba da prespavamo i sutra nastavimo dalje. Dok plovimo ka Beranama, prolazimo ispod mosta Murino, koje je 30. aprila 1999. godine NATO avijacija gađala sa, prema nekim podacima, 17 projektila. Šestoro je tada izgubilo život, od toga troje dece. U ovom napadu je bilo najviše stradalih civila od bombardovanja na teritoriji Crne Gore. Deonicu od mosta do Berana rafteri nazivaju livade. To ne znači da je ovaj mirni deo bez bukova, ali su blaži i manji ih je. Svakog dana treba da pređemo oko 40 km da bi na kraju stigli do magične brojke od 134 pređena kilometra. Prvi kamp i prvo noćenje je u Beranama. Ekipa jedna za drugom pristižu. Posle prevrtanja i kupanja u hladnom Limu, izuzetno nam je prijao tek skuvani gulaš. Yeah.
Iako je bilo predviđeno da se rafteri opuste uz muziku, situacija u kampu bila je potpuno drugačija. Muzičari su sedeli sami za jednim stolom, nisu svirali, a rafteri... Oprema se suši, a to koliko je dan bio naporan, govori i ova slika. Šatori su zatvoreni, sada je 9 sati i svi su legli da odmaraju da se spreme za sutrašnji dan. Nije bilo lako. Nakon prospavane noći dok su učesnici doručkovali i pripremali se za još jedan dan na vodi, mi smo sa organizatorima otišli na najopasniji, ili kako rafteri kažu, najzahtevniji buk, odnosno bukovi. To su veliki i mali tivrani, mada ovde svi kažu tifrani. Rafteri su istini za volju došli baš zbog tivrana, ali pitanje je da li će organizatori dozvoliti da regata ovu da prođe. I šta ćemo? Ništa, ja da se pitam, ja odosalo bi se ovegne od prolaska iz kanjona. Što? Jer je veliki je vodostaj, velika je rola na malom tifranu, nema čamca koji može ovdje da prođe. Prvo ja kao spasilac neću da garantujem, jer ja ne mogu da obezbijedim ovaj dio trase, treba je mnogo dosta obučenih ljudi, ja ih nemam. Šta bi bilo da neko upadne? Da neko upadne, ja mu ne garantujem da ga mogu izvlači. Vidite i sami kolike vodostaje, ne mogu ljude da postavim na određenim tačkama, spasioce koji bi mogli da izvuču ljude. To je 7 ljudi u čamcu, 7 ljudi treba pokupiti. Ja sam sa organizatorom razgovarao juče, da upozori ljude, nek dobro razmisle, ja da garantujem ne mogu. Evo i sami procijenite koliki je vodostaj, velika je rova, rova je verovatno pokupila nešto ovih dana unutra. Gledamo i sami, zastrašujući izgleda mali tigra. Mi smo juče bili i prevrnuli smo se na mnogo manjem buku. Mnogo manjem buku, evo ja u razgovoru sa Dejanom Bašićem, našim spasilačem službe zaštite i spasavanja, obišli smo, bili ova u deonicu koja je najatraktivnija u ovom potezu Limske regate. To jeste najveći problem što rafteri koji su došli su zbog... Došli smo zbog tifrana, ali i zbog bezbednosti njihove i naših stvari, mi se nismo u saglasnosti da Limska regata prođe kroz tifran ove godine. Odlazimo do velikog tivrana. Levo od nas je čuveni tunel Tivran, a dole provalija. Evo vidite. Gore je mali tifran, ovo je veliki tifran. Razdeljena između velikog i malog tifrana je nekih 700 metara. Znači, sa 700 metara pogledajte šta vas čeka. Ma be. Ljudi da su ne znam u kakvoj kondiciji, ako ispane iz čanca, pitanje je da li možemo 7 ljudi da pokupimo iz vode. Da li, ako ga ne pokupimo na ovu razdaljenu, on upada u drugi problem. Ne možeš da garantuješ da možeš ljude bezbedno u vodije da provedeš. Najveći problem je to što oko tivrana nema rastinja, pa u slučaju prevrtanja čamca ne možemo da se hvatamo za grane i izlazimo iz vode kao na koljinoj stopi. Ovde su samo visoke stene, a dole, ko zna šta. Ono što smo čuli od početka zapravo negde regate, da nikad više vodostaj nije bio na limu i mi zapravo sada se prvi put i susrećemo sa nekim problemima koji da. Ranije nisu ni postali za ovih 20 godina. Kad je lim manji, onda problemi su isto manji sa rastom vodostaja, problemi su uvijek veći. Mi smo saglasni sa našom službom da ovog puta ne prođe. Evo, neki rafteri koji su odlučili da ne idu, oni su... Oni su već tu sa nama i posmatraju tifran. Jer je tifran veoma zanimljiv za sve učesnike i tako da mi smo tu već da vidimo i... Šta mislite, jel bi prošli? Ma nema šans. A, nema šans. Ulaz. Ne može. Ne bi gore. Evo možeš ne. Gore, evo. Da ga vidiš. A ići ćemo pravo uz gor da ga gledamo. Gledali smo ga mi. Ma nema šans. Nema šans, evo. Moglo bi da je jedno 7 iskus. Da se dobro zavesla, moglo bi, ali ti neiskusni ljude... Ne može. Možeš ti da gratuješ svoje posljedice? Ne. Ne. Pravi rafteri i oni koji su došli zbog tivrana, naravno, nisu poslušali organizatora i nije ih briga što neće imati ko da im pomogne dole. Oni su došli da prođu tivran i to će pokušati da uradi, a naše je da ih gledamo. Zdravo, zdravo. Dobar dan.
A dobro, ne možemo baš i dobar dan, juče smo se družili, dobro, padali iz čamca. Nema veze. Ovo, ali opet, ovo, želim da čujem tvoje ime. Kostić Damir. A ne zašto? Damir. Što? Pa kažu da, ovaj, da nije bezbedno ovo što ćete vi da sad uradite, pa rekao da zapamtim ko je prošao. Znači, da me upiši. Treba ovaj, zapamtiti. Već su nas uslikali gore i ovaj, markirali na... Jesu vas zgrdili što hoćete pođeti? Nisu nas zgrdili, mi smo ovde već 10-15 godina na ovoj vodi. Poznata nam je, jutro smo napravili jednu bezbedonosnu procenu. Ova ovde deonica se sastoji iz dva dela, mali Tifran i veliki Tifran. Mali Tifran sam po sebi je držač. Znači, može da se desi da nam okrene čamac, da nam podigne čamac, da zadrži čamac. Ovaj, i kad se to desi, dok se posada pokupi, već smo u velikom Tifranu, već smo izgubili snagu, već smo svašta nešto. Tako da smo odlučili da preskočimo mali Tifran zbog velikog, koji je interesantan, koji je duži, koji ima dosta više talasa, rupa, onako, adrenalinski, jedan ozbiljan adrenalinski udarac. Damir ima veoma iskusnu posadu, deluju sigurno i verujem da znaju šta rade. Na vodu treba ići sa poštovanjem. Mi nismo, ja sam na primjer, ovaj ovde buk je promenjen sad. Ja sam bio 4 puta na ovom buku pre nego što sam se spustio niz njega. Jer svaki put je procena bila da nije realno da se prolazi. Znači, ako nije realno, nećemo rizikovati. Glupo je rizikovati život. A sad ste procenili da je realno? Sad smo procenili da je realno. Ekipa koja sad ide je čak i reprezentacija Srbije, članovi, svašta nešto. Mi se ozbiljno ovim bavimo. Nismo ovde došli da napravimo bilo kakvu glupost. Mi vas pratimo. Okay. I ovaj, kad svi budete dole ispripremali, jer ovo je stvarno nešto što verovatno većina nije vidjela. Ovo je interesantno. Ja sam odustao, priznajem. Ovo sam kukavica. Dobro, nije, ne. Postoji priča za ovaj ovde buk. Nema nagovaranja. Onaj ko proceni da je fizički i psihički sposoban da ga prođe, taj prolazi. Onaj ko sumnja drugačije, slobodno odustaje i... Ništa. Vladimire, molim te, bez dobacivanja. Ne znam, jel se kaže sa srećom, šta se kaže u ovakvom situaciju? Ma, kaže, vidimo se dole u kafani. Vidimo se dole. Ajde. Ajde te. Dva čamca će krenuti u osvajanje Tivrana po veoma visokom vodostaju. Ostali će uključiti mobilne telefone i snimati od ozgo sa suvog i bezbednog mesta. Oba čamca su uspešno prošli. U jednom momentu je Marko skiper za malo upao u vodu, ali su ga iskusni drugovi brzo vratili u čamac. Na kraju prvog dela regate možemo reći da smo uspešno prešli deonicu od Plava do Berana. U nastavku nas očekuje deonica od Berana do Bijelog polja i kasnije od Bijelog polja do Prijepolja. Treba naglasiti da je poslednja deonica najuzbudljivija i moramo priznati da je naš skiper Simo bio ljut što smo odustali od osvajanja Tivrana, jer kaže, nikada nije bilo lakše preći ovaj buk, baš zato što je ove godine voda bila izuzetno visoka. Problem je kada je niska, onda je zbog stena na dnu opasna. Iskreno, kasnije nam je svima bilo žao što nismo osvojili Tivran.
kupi! Možeš da kupiš! Dodaj veslo, možeš! Ajmo svi! Svi napred! Napred! Svi! Drži je! Ajmo napred! Napred! E budi je gore, samo je drži! Ej. Drži je, ved, ajmo napred! Ajmo, veslo! Kure! Imamo jednog!